I ono što je karakteristično i svima treba da bude jasno, zemlje Evropske unije su ratovale protiv Srbije. Ja sam jedan od boraca koji je ratovao u odbrani od agresije NATO pakta, čije su članice Evropske unije. I tu smo mi njih zaustavili, pobedili smo, NATO smo pobedili i oni oružanom agresijom nisu uspeli da pokore Srbiju. Ali sada, svojom diplomatskom lukavštinom, bezobrazlogom i pokvarenošću, hoće da nađu put da završe započetu agresiju koju nisu uspeli oružjem.